Savršeno, ono nešto što sam priželjkivao, nešto što me posebno rade, ono sam u nekoj najvi rekao da takva atmosfera je još bolja možda u sljedećoj sezoni u Srpskoj ligi. Čini mi se da su malo te emocije mi potrošili tokom ovih zadnjih par nedelja, eto ti, i slavilo se i šta ja znam, i našlo se mjesto zadovoljstvu, ali ostalo ipak i ovdje da se nešto pokaže, da se malo ispraznimo. Dobar i rezultat i dobra igra i dosta publike, mislim sve je savršeno, ceo događaj je baš ono bio savršen. Istakli ste i pored činjenice da ste radili u najjačim rangovima takmičenja, da vam je ovaj uspjeh onako nekako posebno drag. Poseban, to sam već rekao, posebno emotivno iz razloga i ljudi i okruženja i... I ranije sam bio ovdje za dvaku nam izmakla titula, tako da sam usko vezan za ljude odavde i za igrače, i tako da smo se srodili kao jedna porodica. Znači posebno jedna draž za mene i posebno nosim u srcu i nosit ću uvek. Nadam se da će biti još dobrih rezultata.